Dobar dan, pratite Popodne sa Tanjom, ja sam Tatjana Grubač i bit ću sa vama do 18 sati. Danas razgovaramo o neverbalnoj komunikaciji. Šta nesvesno poručujemo svojim govorom tela? Koje informacije šaljemo? Šta govori naš stav? I šta neko ko ume da tumači neverbalnu komunikaciju može da zaključi o nama pre nego što mi progovorimo? Moj današnji gost je Marko Burazor, on je trener, konsultant i autor knjiga. Marko, dobar dan i dobrodošao u moju emisiju. Dobar dan. Evo da malo šire objasnimo ljudima, mada si ti poznat u tim sferama. Dakle, ti si govorom tela počeo da se baviš u okviru istraživanja na postdiplomskim studijama. Tako je. Prethodno sam ušao u tu tematiku kroz praksu. Jer ja sam nekada davno bio košarkaški sudija nekih 8 sezona i verovali li ne, sve sam mogao da vidim na terenu što se dešava, što mi nije rečeno rečima. Jer tu je dinamična igra, treneri iskazuju svoje emocije, igrači svoje radosti i frustracije, sve se vidi na licima ljudi, iako oni to ne moraju da nam kažu. I vremenom, kad odsudite preko 700 utakmica, znate ko, šta, kada i kako misli kroz tu neverbalnu komunikaciju. I meni je to bilo interesantno. Tako da sam počeo od toga, krenuo da izučavam, nek 4 godine istraživanje trajalo, na temu neverbalne komunikacije, koje je stvarno svuda oko nas. Mi svega 7% uživoj ovako komunikaciji komuniciramo verbalno. Ja mogu sada da kažem neke rečenice i da zbrzam i da vi mene niste čuli, da publika mene nije čula, ali da ćete tumačiti na koji način sam ja to rekao. Da li ću ja verovati Marku i Tanji, da li ću prebaciti kanal na nek... da li ću uzeti daljinske, prebacim kanal. Mi to sve prosuđujemo na osnovu onoga što vidimo na tih par sekundi, par minuta, da li ćemo ostati da gledamo novosadsku televiziju. I tokom emisije ćemo razgovarati o svemu onome što ljude zanima, a to je kada možemo da procenimo da nas neko laže, kada da govori istinu, kako da znamo da se nekom sviđamo, ali da vidimo prvo, ti si 2012. napisao tu svoju prvu knjigu, je li tačno? Neverbalna komunikacija, odnosno naučite jezik kojim ceo svet govori, neverbalna komunikacija na delu. Ona je izašla 2012, ona je napisana, ona je pisana neki 4 godine, pošto sam ja i prvu i drugu knjigu napisao u isto vreme. Samo sam ih objavio sa godinu dana razmaka. Strateški. Pa i strateški, jer neki bi rekli nisi ti naivan, a s druge strane, zato da bi video koje male bolesti ima prva knjiga, pa da to nešto promenim u drugoj knjizi. Znači, bilo je jednog i drugog, ali i taj faktor da vidimo šta da ugradimo dodatno. Tako da nije bilo puno izmena i knjiga je izašla 2012. a krenula je u objavljivanje 2011. gde sam izdavača našao bukvalno na sajmu knjiga. Tako da... Jurili su te, ali tako? Bili su ljudi zainteresovani. Čekali su, kilometarski red je bio, samo kao Marko dođe i želimo te objaviti. Dobro, to je atraktivna tema i to je nešto... Ko je izdao tvoje knjige? Moj Draslar, to je izdavačka kuća Draslar, mala izdavačka kuća, ali prva privatna štamparija u Srbiji i Beogradu od 80. Po tome su oni poznati kao veliki štampari. Tako da sam kod njih došao tako što oni su me kupili, su imali jednu knjigu objavljenu, znate kako je izgledao SFRJ pasoš, stari, crveni. Crveni. Da. I sad je crveni. Ali onaj stari, crveni, čuveni SFRJ. I oni su napisali knjigu zanimljive priče o Srbima. Ja sam, meni su suze išle koga je to bilo duhovito napisana knjiga. Ja sam rekao, ako neko se osmjeli da napiše ovakvu knjigu, ja želim da on bude moj izdavač. I veoma brzo sam našao zajednički jezik sa urednicom i sa vlasnikom i tako da smo mi do dan danas ostali porodica. I gde se može naći sad tvoja knjiga, odnosno sve tri tvoje knjige? Sve se mogu naći u svim ovim lancima velikih knjižara i na internetu može se naručiti. Znači, one su dostupne na svim, da kažemo, legalnim putevima da se naruče ili kupe. Ti inače radiš i treninge, odradio si više od 80 treninga te neverbalne komunikacije. Pa to je bilo nekada, ali sad je ta cifra mnogo veća i imam treninge u Novom Sadu, u Beogradu i Kragujevcu, tri, da kažemo, trening centra, gde je pre korone bilo na svake 2 nedelje radionica koja je javnog tipa, gde je po principu kotizacije i popunjavanja
te radionice i to su treninzi, govor tela, razni modaliteti govora tela, više radionica na tu temu. Bili su treninzi veštine komuniciranja, komunikacija, generalno sve ono što dotiče aspekt komunikacije. I javni nastup, ili tako? I javni nastup kao jedan poseban segment, ali njega više radim iskreno jedan na jedan sa raznim, da kažemo, ljudima koji imaju potrebu za tim, bilo da su oni, recimo, neki funkcioneri ili bilo da su ljudi koji su javne, visokim, ličnosti. Javne ličnosti na visokim pozicijama u nekim kompanijama, ljudi koji imaju kontakte sa drugim ljudima. Dobro, javni nastup je nešto što nam je neophodno svakako, jer ljudi nas ocenjuju na osnovu našeg javnog nastupa. On može biti i u biblioteci, u poreskoj upravi. Svaki naš razgovor, interakcija sa drugom osobom ili sa drugim osobama je javni nastup. Vi kad dođete sa sjajem u očima i u tu poresku upravu, gde progutate knelu, oni progutate, kažu sve oprošteno. Kao, samo dođite, daću vam reprogram duga na 36 rata. Tako dobro, da, ali ima onoga da leporeči gvozdena vrata otvara, pa mogu i da... Ali moramo da imamo taj osmeh. Da neki, da imamo tu neku auru oko sebe da bi i ta reč uspela da otvore. Vi i kad gledate neku emisiju, neki film, vidite neko ko vam je jednostavno drag, simpatičan, privlačan, kako god. I vi jednostavno gledate možda i koji minut duže zbog te i te osobe. Tako da jednostavno neko ima to nešto u sebi. A nekad uzmemo, vidimo, odmah prebacimo kanal. Ja to uradim za neke ličnosti. Kada? Hoćeš da nam otkriješ? Pa ne, nećeš, da otkrije, naravno. Ko mi nije simpatičan. Dobro, ali ko ti je simpatičan? Recimo, ko ti drži pažnju kada ga gledaš? Ja volim da definišem uglavnom samo strane. Ne volim domaće ličnosti da komuniciram, da komentarišem javno, jer uvek to može da se protumači loše, ali u inostranstvu, šta znam, recimo Alan Pease, čovek koji je tvorac govora tela, mislim, on je digao svest o tome, on je meni interesantan i gledam sve što je njegovo. A od onih ljudi koji znaju glumaca, pa sad ne znam, mi biramo, ne znam, ja bi sad mi to ne pada na pamet, ali... Ali od naših domaćih, pa možeš pohvaliti nekog, to ti niko neće zameriti, da kažeš ko ti je harizmatičan, ko ti pa, drži pažnje. Pa nema ih previše, iskreno. Iskreno, zato što vidim onu drugu stranu i ne bi da stvarno komentarišem. Ako se neko, oni glumci koji su se meni sviđali više nisu među živima. Tako da, a od drugih javnih ličnosti? Imao sam priliku kao neko koji je završio šestu gimnaziju da upoznam pokojnu Batu Stojkovića i on je za mene bio stvarno čovek. Kad vidite, upoznate tako nekog, vi ste klinac, tinejdžer, upoznate nekog takvog, to vam ostane zabeleženo za ceo život. I onda kad taj nivo ljudi upoznajete, onda vam nekako sve ostalo dođe... Osrednje. Osrednje. Kada govoriš o harizmi, da li misliš da je harizma univerzalna i da ti i ja istim očima vidimo osobu, odnosno da nam je ista osoba harizmatična ili je to negde do percepcije lične? Pa neko će, ako se nekome individualno je, delimično, ali osobe koje su harizmatične, za veliki broj ljudi su harizmatične. Čak i ako im nije simpatična osoba. Ja često navodim Meryl Streep. Meryl Streep, kad vidite njene crte lica, i generalno nije lepa žena, da budemo iskreni. Ali ona ima svoju tu neku harizmu kojom, čak i njeni stavovi meni su odvratni, stvarno. Sve ono što ona radi mimo filmskog platna je meni neprihvatljivo. Ali ona ima sa harizmu. I ona je sjajna glumica i Robert De Niro. Kad pogledate, nije lep da nešto, ali ima tu harizmu. Al Pacino. Dobro, lep je Robert De Niro. Bio je lep. Da, sad je već star. Al Pacino, isto, harizma. Kad vidite Kevin Costner, dobro, on je lep i da kažem... Dobro, ali svi hollywoodski glumci moraju imati nešto da bi bili tako uspešni. Ali imate Charlize Theron, ja često navodim taj primer, gde god. Ona mi je sinonim za lepotu bez harizme. Jeste, tako delo i meni. Znači, sve savršenosti ugradili u nju, ali džaba. Napisao si i knjigu, to je tvoja treća knjiga, Um je najjači afrodizijak, i ona se ne tiče samo govora tela i neverbalne komunikacije, već i nekih drugih
kategorija kao što su upravo harizma, inat i čega još ima tu? Pa, hteo sam da se dotaknem nekih pojmova koje mi nekako olako doživljamo. Harizma, vi kažete harizma, ljudi ni ne znaju šta to podrazumeva, da to je od grčke reči harizmos, uzvišeni dar. I da je to prvo Max Weber, sociolog, definisao kao pojam. I odatle kreće. I sad, tu želeo sam neke pojmove koji su meni lično bitni, tako sam i pisao knjigu, a opet koje sam procenio da bi ljudima bilo interesantno. Tu su inat, jer je nama relativno svojstven u ovoj regiji, zatim tu su posebnost, to sam bio inspirisan jednom pričom o Jose Mourinho, fudbalskom treneru, zatim gde svaka osoba posebna na neki svoj način. Tu su poglavlja istina ili laž, kad možemo da procenimo da neko laže, sviđanje, ono, večno interesantna tema, kako da znamo da se nekom sviđamo. Tu su razne neke, prvi utisak, veoma bitan, jer na osnovu prvog utiska mi 95% ukupnog utiska je bazirano na tom prvom utisku. Jel može da nas prevari prvi utisak i da li postoji još te taj drugi utisak? Vi i mi možemo, nažalost, da ostavimo loš utisak. Ja ne. Da se razumemo. Šalim se. Ono, prebačen kanal. Posle ove rečenice. Ovo je bio sarkazam čist, ništa drugo. Da, za ono koje se uključio, kao ja ne. Suština je da prvi utisak formira sliku kod druge osobe. Ne mora on da bude ispravan. Mi imamo neki loš period. Nešto nam se desilo, bolesni smo. I ostavili smo loš utisak. Nažalost, ta osoba će percipirati o nama ne baš istinitu i verodostojnu verziju kakvi smo mi u suštini. I zato taj prvi utisak mora da bude, da se obrati pažnja. Kad upoznamo nekog prvi put, tad se formira odnos. Neko dođe, vi upoznate, neko vam ga je nahvalio i dođe, da kažemo, mi već imamo neke predrasude, to je nekoj osobi. Recimo, neko vam je rekao sve najlepše o nekom. I sad ta osoba je došla skroz neuredna, onako sa odgovarajućim mirisima koji prate to. I naravno da ćete vi se razočarati. Prethodno vam je neko nahvalio i digao očekivanja i sad ta osoba je spustila očekivanja. E, zato je bitno da prvi utisak bude kako valja. Jer mi donosimo odluku da li ćemo želiti da uđemo u nešto ili da ne uđemo. Da li ćemo želiti da popijemo kafu ili nećemo popiti kafu. Da li ćemo želiti da investiramo u nešto ili nećemo. Jer to je ona intuicija koju se mi pozivamo. Ona je satkana od mnogo malih prvih utisaka koje smo stekli. Dalo vama, dalo osobi koja realizuje ovaj program, dalo je o generalno svemu onome što vidimo na ekranu. Sve to utiče na taj prvi utisak. Ja kažem, često radim i sa kompanijama dosta, kao, pošto sam ipak ekonomista i poslovni konsultant, kažem, sajt koji vi imate je vaše ogledalo. Ono mora da bude savršeno. Jer da li ćete vi želeti da potrošite neki novac, da investirate u nešto što ne deluje savršeno. Ne mora da bude presavršeno, ali mora da bude uredno i da bude kako valja. Jer tu je prvi utisak. Da, kada želimo o nečemu da se raspitamo, prvo ćemo pogledati sajt firme ili možda Instagram profil ili Facebook profil neke osobe. Sad, šta nama govori naš profil na društvenim mrežama? I profilna slika posebno? Sve. Mi toliko govorimo o sebi, da to ljudi nisu ni svesni. Kad kažu to nisam ja, to je moja šauma. Suština je da mi sve vidimo na tim društvenim mrežama. Zašto? Pa, ako neko samo stavlja svoje slike lica i dekoltea, šta mi možemo zaključiti o toj osobi? Da ima loše noge. Da, loše noge. Još ako ima dole u opisu saradnja u DM. Misli, kako saradnja? Ali uglavnom osobe koje stavljaju slike dekoltea imaju nekog Andrića ili Dučića u opisu. Da, u opisu koji niko ne čita. Tako da,
Sve mi možemo da vidimo. Da li je neko zadovoljan svojim životom, da li je nezadovoljan, da li su mu bitne društvene mreže, kad mu nisu bitne, ne objavljuje redovno, ne objavljuje često. To ali špijunira, to znamo. To se zna, znate kako možete procenite. Vidite kroz story ili ako imate vremena, bacite story na Facebooku. I tačno možete da vidite ko je to ko pogleda. Prati. Jer algoritam mora da mu izbaci to među prvima. Znači, videlo je recimo jedna desetina, a ta osoba je među toj desetini, ja nikad vam nije lajkovao ništa. Znači, da vam često posećuje profil, samo ne lajkuje. I algoritam društvene mreže mu servira to. Tako da mi možemo vidimo da li je crno-bela slika, da li je sklona depresiji, da li je nesrećna osoba, gde su slike nekih tužnih pesama, katastrofa, osobe koje deluju, šeruju samo negativno, njime je potrebno mnogo pažnje, one su nezadovoljne svojim životom. Meni su najinteresantne kad vidim parovi koji imaju zajednički profil. Zajednički profil. Oni su posebna kategorija. To je posebna kategorija i za to treba stručno lice da se pozabavi. To su uglavnom, ili je bila svađa pre toga, ili su ljubomorni, posesivni, obeležavaju teritoriju i često su to lažne ljubavi, lažno sve. Dobro, ali ja pretpostavljam da je druga osoba tu uvek naterana da bude deo zajedničkog profila. Može da se izbori ako želi. Može da se izbori ako želi, tako da ako su, nije to ako je jedna slika, znači da me ne razumete pogrešno. Ako je jedna slika, okej. Jedna slika, dve, s vremena na vreme, nije to problem, čisto da podelimo i sa familijom, prijateljima, jer to je opet na neki način i ta komunikacija. Ali ako je samo to, i to predominantno, što od tu od ljubavi nema ništa. Verovatno žive rastavljeni ili kako već. A zašto parovi, žene ili muškarci imaju potrebu da predstavljaju svoj život boljim nego što jeste? Hoće li to njih učiniti srećnim? Ako drugi imaju drugačiju sliku o njima? Pa evo ja ću postaviti kontrapitanje. Zašto naši ljudi koji u inostranstvu imaju potrebu da se vrate sa Mercedesom kući i da tu potroše ne znam koliko para? Pa zato što žele da svoje zemlje vrate novac. Da, zemlje, pre svega komšiluku, da bi se videlo da su oni uspeli. Naravno. To sve vučemo mi iz raznih kompleksa koje vučemo. I baš zbog toga ljudi imaju potrebu da se predstave boljima nego što jesu. Društvene mreže omogućavaju da imamo publiku, da se bavimo javnim poslom, da šira javnost vidi za nas, da budemo priznati. Svako voli da bude percipiran uspešno. Svako. Ali nekome to nije baš u vrhu prioriteta. Pa nije mu u vrhu prioriteta zato što je čovjek zadovoljan sobom. I zato što mu to... Kad vidite razne neke ljude koji su uspešni i kad vidite koji... Pogledajte Zdravka Čolića, to je moj omiljeni pevač, ja često navodim, i on, čovjek najnormalniji. I nema, nikad niste oko njega vezivali neke skandale, scene i najprirodniji. Nema ništa vezano od njegovog posla da je nešto skandalozno. Da ima potrebu da on bude u centru pažnje. Pa dobro, on je čovek celog života i tokom cele svoje karijere u centru pažnje, pa može... Ali se uvijek ponašao slično. Nije se puno promenilo. Dobro, zapravo uspešni ljudi su normalni ljudi i skromni ljudi, je li tako? Pa da, nema potrebe da sad oni nešto ističu, da su oni ne znam šta posebno. Dobro, uglavnom oni koji pitaju, a znaš ti ko sam ja, su zapravo niko. Čim vi morate da to istaknete, a... Nema potrebe. To je dobro. E, nećemo sad stići, moramo brzo da prokomentarišemo ono što zanima većinu ljudi kada je u pitanju neverbalna komunikacija. Ali ajde prvo da krenemo od garderobe. Garderoba i odevna kombinacija je jako bitna kada idemo na intervju za posao, kada idemo na prvi sastanak, kada treba da ostavimo taj neki prvi utisak. Šta ona govori o nama i šta govore boje, recimo? Pa da li bi čoveka zaposlili ukoliko dođe sa raskopčanom košuljom gde se sve vidi, gde je nekako... Nije mu bilo bitno da se obuče pristojno za intervju za posao, za to neko viđenje, prvi dejt ili bilo gde. Znači,
njemu nije bilo bitno da ostavi taj neki utisak. Tako da, kao što i osobe koje ističu tetovaže, da budu kojima nije bitno da je tetovaža na vidljivom mestu, ako je na mestu, sad su svi tetovirani, ali sve to, ok, ljudi imaju razne preferencije, ali ne smemo da stavljamo na previše vidljiva mesta, jer sutra treba da radimo. Zamislite da treba da ostavite novac u banci kod nekog koji je skroz istetoviran. Iako to fina osoba, topla, onako i... Harizmatična. Ali generalno... To kvari i voli. Ali da li bi se vi osjećali lagodno da date novac nekom kome nije bilo stalo da razmišlja o situaciji kako će ga neko drugi gledati na poslu, recimo. Dobro, neke kompanije i zabranjuju. Ne može se biti, recimo, stjuardesa ako postoji tetovaža na vidljivom mestu. Pa zato što onaj prvi utisak, to donosi do toga da prvi utisak govori da možda nećemo verovati toj osobi. Bitno je da se obučemo u skladu sa situacijom. Nećemo da dođemo na svadbu i da oblačimo belo, ukoliko su dame, da se mladoj uzima sva slava, to se ne radi. Ili da oblačimo svetle boje ukoliko idemo na sahranu, ili da na dejt dolazimo suviše lagodno. Mislim, svako može da izabere shodno svom senzibilitetu i da mu to stoji. Znači, nema pravila, ali osnovno je da bude uredan, higijenski, da kažemo čist, i da to sve bude primere. A šta ako se neko stalno oblači u crno ili ako neko ima baš neki ekscentričan stil odevanja? Šta možemo da kažemo o tome? Pa, tamne boje su, da kažemo, boje koje unose neku sigurnost, unose neku, da kažemo, umerenost, smernost. Previše drečave boje govori o toj nekoj divljoj strani te osobe, dok, recimo, crveni karmin koje žene stavljaju, je, on ima tu, da kažemo, prelomnu tačku kako ljudi vas percipiraju, da ste, to su rađene razne istraživanja, da ste vi hrabri, samopouzdani, hrabri, da više ulažete u sebe, iako sve ostalo je možda haotično. Vi ste sa svojim crvenim karminom, onim peticom, kako već ide, vi ste napravili utisak koji je, da kažemo, dominant, da ste vi dominantna osoba. Tako da svaka stvar ima svoje mesto. Ali taj crveni karmin na drečavo crvenu garderobu ne ide. On bi išao na crno. Jer taj kontrast. Da bude detalj. Zato, na primjer, svaka boja ima svoja neka značenja. Zelena je nešto, svežina, jer sve mi vučemo i iz prirode. Zelena trava, zeleni plodovi, sve što je vezano za neverbalnu komunikaciju polazi od pračoveka i vezano je sa prirodom. Žuta, asocira na sunce, plava, asocira na sigurnost, zato su plave uniforme policije, obezbeđenja, siva je neutralna boja, ona je nekako nit tamo, ni zvamo, znači to su osobe koje su u balansu. E sad, ono što je već drečavo, to je onako... Diskutabilno. Diskutabilno. Kada je u pitanju, ajde, to je taj prvi utisak, to su boje i to je garderoba, ono što zanima žene, kako da mi znamo da se mi njemu sviđamo? Pa to je vrlo lako. Kod muškaraca to pokazuje veoma jasno. Ali ne svi. Pa dobro, zavisi. Mislim, kod mene u Beogradu se to jasno pokaže. Kod nas u Novom Sadu se ovde ne pokazuje ništa. Tako da, muškarac će već na tom sastanku, u pola sata prvih ili u sat vremena, će na neki indirektan način staviti do znanja da želi tu osobu ponovo da vidi, ukoliko mu se sviđa. Zakazat će sledeći sastanak. Znači, naravno. I vi imate taj vizualni dojam, verbalni dojam, neverbalni dojam i, ja volim da kažem, digitalni dojam. Vi vidite kako neko odgovara na poruke, kako odgovara na neku komunikaciju, da li u tim komunikacijama ima smajlija, da li je nekako, da kažemo, sterilno. S druge strane, vizualno, vidite kako vas ta osoba gleda. Da li vas gleda u oči, da li gleda
ja volim kao maca slaninu što vidi, kao ono u crtaćima. S druge strane, imate taj neverbalan aspekt. Da li teži da dođe do fizičkog kontakta sa vama? Da li dodiruje, šta to znači kad nas neko samo dodiruje? Pa, želi da obezbedi pažnju s jedne strane, s druge strane, želi da bude bliže. Da bude bliže vama. A što je bliže vama, to je bliže poljupcu. Jer to je jedan prvi kratkoročni cilj. Tako da, to su neke stvari koje muškarac pokazuje. S druge strane, žene su tu malo veštije da drže na distanci i tu mora malo suptilnije da se vidi da li je zabacila kosu sa vrata, da se otpuste feromoni kako bi oni došli do muškarca. Još to i u životinskom, ono kako se oni njuše da osete feromone. Dobro, to se dešava i među ljudima isto. To se dešava i među ljudima, samo na jedan drugačiji način. Tako što se skloni kosa sa vrata, tako što se pomeri vrat, da pažljivije čujete, da vidite kako osoba gleda, da li pada, da li oči idu gore, dole, onako lagano, da se diskretno gledaju usne i usta. Šta znači kad se gleda usne? Pa to znači da je viši nivo sviđenja. Da ta osoba vizualizuje kako bi bio poljubac, kako bi izgledao poljubac. Možemo da budemo sigurni u to? Koliko je to precizno? Pa u tom momentu je veoma precizno zato što mi gledamo više signala. Ukoliko vi pružite ruku kao muškarac i osoba odgovori na to pruženje ruke i uhvati vas za ruku, to je to. Ali šta ako osoba odgovori iz pristojnosti uzvraćanjem pruženja ruke? Nema to pristojnosti. Nema pristojnosti. Kod pruženja ruke tu nema pristojnosti. Pa dobro, malo je glupo da nekom ostane ruka u vazduhu. Pa onda će biti glupa situacija, ali ćemo znati bar na čemu smo. Kako da znamo da nas neko laže? To je ono što je negde najbitnije kod te neverbalne komunikacije i da znamo na kom smo nivou razgovora što se tiče tog poverenja. Bitno je uhvatiti laž u prvih 5 sekundi. Prvih 5 sekundi i gledati da li je osoba u toj lagodnoj ili nelagodnoj zoni. Kad je lagodno, vama se šire oči, dižu se obrve, ovaj deo između obrva se, da kažemo, povlači, nekako vedrije lice, stvaraju se bore oko očiju. Kad je osoba nelagodna, kad joj je nelagodno, to je sve nekako stisnuto, pritisnute su usne, osjeća se ta tenzija, taj neki govor tela je vidljivo, da kažemo, nervozan. A oči? Oči, uglavnom, izbjegavaju pogled. I to je jedna od bitnih stvari, gde kad vi postavite pitanje da li si uradio to i to, i osoba u tom momentu pomeri pogled od vas na deli sekunde i kaže ne. Verovatno nije bila iskrena. To nije dovoljno, jer možda osobi nelagodno cela komunikacija. Možda je neprijatno iz nekog drugog razloga. Jeste. Zato je bitno gledati neke druge stvari. Da li ima nekih nervoznih pokreta, da li odjedan put nos postaje, počinje da svrbi, da li se dodiruje za uvo, da li odjedan put vruće, da li se znoji. Znači, to su neki detalji, neki signali koje mi potrebno je da ih uhvatimo. Da bi znali da je to možda to. Ali dobro, neophodno je i da mi poznajemo osobu, da bismo znali da li to možda nisu tikovi određeni te osobe i da znamo da je to u novonastaloj situaciji nastalo. Naravno. Mi moramo da poznajemo da bi videli šta je svojstveno nekoj osobi. Ukoliko osoba zbog svojih nesigurnosti nije navikla da ljude gleda u oči, to baš i nije toliko merodavno. Ali bitno je postaviti pitanje i videti reakciju. Videti reakciju, recimo, vi meni postavite pitanje zašto nisi Marku uradio to i to. Ja, ili jesi li uradio to i to, možda bolje. Ja krećem, koliko puta smo pričali na tu temu? Umesto da, imao sam pitanje da ili ne odgovor, zatvoreno pitanje, klasično, ja sam trebao kažem da ili ne. Koliko puta smo pričali da na tu temu? Ja više neću da se vraćam na tu temu, ja sad krećem u kontranapad.
Dobro, to često vidimo na političkoj sceni domaće. Pa to se zove profesionalni političar. Zato mi kažemo to su političari. Jer kažu da ne bi rekli. Ili kažu ono što oni... Jer mi u javnom tom nastupu, evo malo ono da kažemo digresija, mi kontrolišemo odgovor. I to je suština. Ne kontroliše osoba koja je postavila pitanje, ona je postavila pitanje, ali odgovor kontroliše osoba koja odgovara. Tako zato idu ta kontrapitanja. A ovde, kad vi pričate o svemu, samo ne o odgovoru, velika verovatnoća da ta osoba ne govori istinu. Pa naravno, ona zaobilazi odgovor. Zaobilazi i kupuje vreme da bi razmislila o inteligentnom nastavku dalje. Šta je ono što je još bitno, imamo još samo nekoliko minuta do kraja ovog razgovora, šta možemo da zaključimo na osnovu govora tela, odnosno stava neke osobe kada je vidimo, prije nego što je ona išta progovorila, na osnovu hoda, na osnovu držanja, na osnovu mimike lica? Prvo i osnovno, kako je držanje, da li stoji čvrsto na zemlji pravo, da li pogureno, da li je otvorena i zatvorena. To su neki najosnovniji elementi te neverbalne komunikacije, da li je neko otvoren ili zatvoren. Uglavnom, mi percipiramo u glavi otvorene osobe su pozitivnije, otvorenije, optimističnije. S druge strane, kako stoje muškarci koji igraju, koji su u živom zidu na fudbalskoj utakmici kod izvođenja slobodnog udarca. Oni su zatvoreni. Tako da, jednostavno, šta možemo pomisliti o njima? Oni se brane, oni su defanzivni, oni... Su u strahu. U strahu. Da ih lopta neće pogoditi. Naravno, znam gde. Tako da, generalno, zatvorene osobe su distanciranije, one stavljaju svoje prekrštene ruke kao distancu da bi sakrili, to je još doba pračoveka, da bi sakrili, zaštitili svoje vitalne organe, srce, pluća i zato se prekrštaju ruke u tom predelu. I osoba koja se ne otvori posle određenog vremena, kad se opusti u komunikaciji sa vama, a prvi put se upoznate, znači da nije nešto vam poverovala i da se ne osjeća lagodno u vašem društvu. Jer posle 15-20 minuta, pola sata, ona mora da se otvori. Ja na mojim radionicama, kad dođe neko prvi put, svi su zatvoreni. Uvek. Jer oni ne znaju šta ih ovde čeka. Jer se otvore, posle koliko se otvore? Otvore se vrlo brzo. A šta ako držimo sad noge prekrštene? Ali to isto znači neku zatvorenost? Jer meni je možda recimo tako zgodno. To je damski. To je damski sa samopouzdanjem. Jednostavno, dama preporučljivo je da prekrste noge, jer moramo gledamo celu sliku. Ruke su otvorene, nisu prekrštene. Ako su zatvorene noge i ruke, eto je onda klasičan zatvoreni stav. Kod žena se preporučuje da bude tako stavljena prekrštene noge, noge su uperene ka meni, znači ka sagovorniku s kojim pričate, gde je vam interesantna tema. Da su suprotno prekrštene ka izlazu. Verujem ja da bi moje gostovanje trajalo minut dva, jer bi bio nezanimljiv sagovornik. I to se dakle odvija na tom nesvesnom nivou? Sve, sve. Evo da čujemo za kraj možda još nekoliko zanimljivih stvari. Pa to su neke stvari da procenimo da li neko želi da pobegne iz prostorije. Ono što želim da poručim ljudima, ukoliko neko ne može da nađe vreme za vas, predstavite ga. Nemojte da ulažete u slepe ulice. Jednostavno, to ona osoba koja želi nešto sa vama uvek će naći vreme. To su izgovori, ali tako? To su izgovori. I izgovori govore dosta o čoveku. S jedne strane, s druge strane, bitno da vas ljudi gledaju u oči. Tako stičemo poverenje, tako stičemo i poštovanje. Ukoliko vas neko ne gleda u oči, nešto krije. Da li svoju nesigurnost ili nešto drugo, mi to ne znamo dok ne upoznamo. Ali krije. I treba da budemo na oprezu. Uvijek. Evo za kraj samo da čujemo gde te mogu pronaći ljudi kojima su tvoje usluge potrebne i gde se mogu pronaći tvoje knjige. Dobro, to si rekao u svakom poznatom. Može na mom sajtu, kad se ukuca Marko Burazor, izađe odmah sve u Google-u i je lako doći do mene. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Mi ćemo nastaviti emisiju. Ja sam razgovarala sa profesoricom sa Akademije umetnosti, jer se neverbalna komunikacija proučava naravno i u okviru neverbalnog pozorišta i pogotovo je ova nauka